Pa, za nas je pre svega velika čast da možemo da budemo domaćini zajedno sa Srpskom akademijom nauke i umetnosti Ogranka u Nišu i sa drugim fakultetima i sa našom privrednom komorom da budemo domaćini, dakle, jedne međunarodne konferencije. Možda je ta ambiciozna zamisao od prošle godine delovala nekom nerealno, ali sada se pokazuje da je to definitivno potreba i realnost za grad Pirot. I meni je drago što je ovom konferenciji izazvala dosta pažnje, interesovanja i da ima dosta priljevnih radova i iz zemlje i iz inostranstva. Ova tema je jako interesantna za sve u svetu, znači regionalne razlike, lokalni ekonomski razvoj, uloga lokalne samouprave, lokalnom ekonomskom razvoju su teme koje su svuda interesantne, pa i za Pirot. Ja kažem još jednom da smo ponosni što organizujemo međunarodnu konferenciju, što smo to u oblasti istorije u septembru mesto takođe organizovali. Obratili smo pažnju na 140 godina od Berlinskog kongresa i Versajskog mira i 100 godina od završetka Prvog svetskog rata i pokazali smo da smo kadri, iako smo mali grad, da smo kadri da organizujemo ovakve skupove i da smo, čini mi se, čak u prednosti od mnogo većih gradova. Dakle, kažem, neki ambiciozni projekti koji su kod nas izazivali zemlju, da li će se ostvariti, pokazuju više nego očekivani uspeh.